Dobar dan, ja sam Zebra i ja sam osoba kojoj je očajnički potrebna organizacija. Ja volim da budem organizovan, međutim ne polazi mi za rukom da se organizujem uspešno. Svakog dana ja se probudim i imam listu od minimum 5 stvari koje želim da završim. Na kraju dana, ako završim jednu, to je super i onda se osjećam kao govno zato što nisam završio ostalih 4. Imam posao, imam snimanje videa, želim muzikom da se pozabavim, imam faks, imam treninge, ponekad imam slikanja, ponekad treba neke ovako stvari inače da radim. Na sve to ja stalno nalazim načine da si nabacim još dodatnog posla, bilo za druge da pomognem nekome ili za sebe da meni padne na pamet tako izvedeno neba da krenem nešto da radim. Tako da sam u konstantnoj neorganizaciji. I kroz godina sam pokušavao na milion načina da se organizujem, ali neuspešno. Odličan primjer toga na mom stolu, s obzirom da je veoma organizovan. Uvek napravim raspored i uvek ga ispoštujem maksimalno 2 dana, ako i toliko. Probao sam na telefonu da napravim raspored i onda obično zaboravim da ga pogledam. Probao sam u blogčetu da zapišem raspored. Ista stvar. Probao sam u notes na kompu da napravim raspored opet. Iako mi jeste to, ili ga ne pogledam, ili se nešto izmeni i onda nisam u mogućnosti da ga ispratim. Probao sam i na ovoj tabli da napišem, ili ga ne ispoštujem zato što, kao, šta će se desi? Niko neće da me bije ako ga ne ispoštujem. Ili se desi neka promjena, jednostavno u tom danu imam, na primjer, puno videa da sredim i onda ne mogu da ispoštujem što sam zacrtao tog dana da, na primjer, se posvetim muzici. I onda ultimativno šta se desi je prođe nedelja, sad završio sam posao, sve što sam imao, ali se nisam posvetio muzici ili nisam ništa radio vezano za brand odeće koji držim. I onda imam sad zapisano kod sebe u blogčetu da treba to i to da uradim za brand konkretno, ali ja nikako da stignem zato što nikad ne izdvojim vreme za to, zato što u tom trenutku imam drugih posla. I onda sam rešio sad da napravim ultimativni i nadam se posljednji raspored koji će me naterati zapravo da ga pratim. I kako bi raspored bio uspešan i ja ga uspešno pratio, za to sam napravio 3 pravila. Prvo pravilo, make it visual. Neka bude vidljiv. Ne može da bude na telefonu, na kompjuteru gde treba da uđeš, da klikneš, na blogčetu gde treba da prelistaš da bi ga našao. Ne. Mora u svakom trenutku da bude vidljiv. 2. Make it flexible. Mora biti fleksibilan. Da ukoliko od klijenta tog dana dobijem puno videa da sredim, ja ne moram da pratim taj raspored konkretno tada, već mogu da ga izmenim tako da na kraju nedelje ja i dalje sve završim i popunim sve što sam hteo da radim, a opet da ne budem ograničen da tog dana moram to da uradim. I 3. pravilo, make it rewarding. Moram da osetim dopamin kada ja nešto završim. Otprilike želim da ga napravim da bude kao achievements u video igricama. Zato što je to najlakši način da nateraš sebe nešto da uradiš, da ga pocepkaš na više delova i da za svaki nivo ti dobiješ neko dostignuće. Zašto smo toliko privučeni video igricama i moramo sve achievemente da završimo? Zato što jednostavno dobiješ taj boost kada ti uspešno završiš. I primetio sam kod sebe da se ja mnogo lako navučem na takve stvari. Ne konkretno za igrice ne igram, ali na primjer kad uzmem da gledam anime, ja dobijem želju da popunim ceo anime list, da završim sve anime na anime listu, što je nemoguće, ali jednostavno imaš tu želju kao što veća brojka, što veću brojku da napravim. Mislim da je to sistem koji provereno šljaka, tako da ću ga iskoristiti i za ovo. I ultimativno rešenje koje sam smislio jeste štampani raspored plastificirani na zidu. To što će biti na zidu rešava prvi aspekt, da bude vizualno. Također ću raspored dizajnirati tako da bude lep i stavit ću svoju omiljenu anime likušu kako bi obraćao pažnju na njega. Drugi korak kako ću napraviti bude fleksibilan ću objasniti u toku nedelje dok pratiš kako mi ide poštovanje rasporeda. I 3. korak da bude rewarding je razlog zašto će biti plastificiran. Zato što onda mogu uzeti marker za tablu i precrtati kada rešim nešto. To je praktično rešavanje achievementa. I samim tim ti dobiješ osjećaj da ti nešto radiš. A imam još jedan način kako ću povećati taj osjećaj dostignuća.
Pa prvi dan za sada sam zapravo veoma zadovoljan kakav uticaj ima ovaj raspored na mene, jer ustao sam i nisam se razmišljao da li me mrzi, mrzi me sada da čitam knjigu, nego pogledao sam raspored, rekao sam ja treba da štikliram to, i onda sam uzeo i čitao knjigu i bilo mi je super. Jedino se nadam da će se nastaviti to. Plan mi je da štikliram i na kraju svake nedelje da povećam brojku ovde, na primjer, pored ZRC, da kad završim jednu nedelju napišem 1, drugu 2 i tako dalje, da taložim nedelje i to će mi, ja mislim, biti motivacija da ta brojka bude što veća. To je otprilike kao Snapchat što navlači ljude da ga koriste. Daju ti vatrice i onda ne želiš da ih izgubiš. Isto tako i ja. Daću sebi oduška kada nisam kući, kada putujem, na primjer, da tada ne moram da poštujem raspored zato što malo je nemoguće. Tako da ću tu dati sebi kao oduška da zadržim brojku i to bi trebalo da me motiviše da ne prokrastiniram više. Praktično samo mi treba neko ko će da me, na engleskom je to accountability partner. Sad na srpskom, ok Google, how do you say accountability in Serbian? Odgovornost. Partner za odgovornost. Jel može tako se kaže, ne znam, ali otprilike to. Praktično neko ko će da te drži odgovornim, da uradiš to što treba da uradiš. Najveći praktično problem koji sam imao je to da ja znam da treba da uradim neke stvari, ali nikako ne ozbiljno kažem, ajde sad ću da ih uradim. Ne znam, jednostavno nemaš motivaciju ili potrebu da to sad i odmah uradiš. A ovako, kada imam određene stvari koje se uklapaju u nedelju, trebalo bi da imam potrebu da završim svake nedelje te stvari koje bi trebalo završim. Tako da, za sada prvi dan veoma sam zadovoljan. Pa kao što se može vidjeti, nisam uspio da popunim ceo raspored. Ali to je sasvim okej. Jeste težak raspored da ga održiš svakodnevno da radiš. I zato sam rešio da sebi olakšam stvari. Jer onako kako ja razmišljam je, ukoliko želiš sebe da nateraš nešto da radiš, olakšaj si da uradiš to. Drugim rečima, ukoliko suviše vremena provodiš na telefonu i želiš da to vreme provedeno na telefonu prebaciš na knjigu, ali nekako uvek sve nešto drugo radiš, uvatiš se za telefon i mrzite da uzmeš knjigu. Telefon staviš na mesto na kome ćeš zaboraviti i mrzeće te da ustaneš da ga uzmeš, a knjigu staviš odmah ispred sebe i tu je držiš. Zato su meni je to malo neuredan, malo više. Meni je tu knjiga, tu mi je sveska za učenje, klavijatura, tu su mi sve stvari koje su mi potrebne za rad. Tu mi je blokče, tu mi je sve. Dok telefon trenutno ne znam gde je, verovatno mi je u dnevnoj sobi ili mi je u jakni negde. Istu stvar ću premeniti i ovde. Taman sam hteo njime da se pohvalim. Dakle, ukoliko nešto ne završim dana kada je planirano, imam fore do kraja nedelje, u bilo kom danu da uradim to i da čekiram iz prethodnog dana. Takođe, ukoliko je nešto planirano za ujutro, tipa čitanje knjige, u redu je da, ukoliko imam nekih obaveza tog jutra, da to uradim kasnije i da ga prešvrljam za to jutro. Samim tim održavam onu fleksibilnost o kojoj sam pričao za raspored. Jednog dana jesam ispustio čitanje ujutro zato što sam imao obaveze da idem na neke preglede i onda uveče setio sam se, ja danas treba da čitam. Uzeo sam, pročitao sam onoliko koliko je trebalo ujutro da čitam. I tako ista stvar, propustim taj dan da učim zato što, ne znam, imao sam nekih drugih obaveza, u redu je da sutradan iskoristim vreme da završim učenje koje je trebalo prethodnog dana da završim. Nedelja baš nemam fleksibilnost, ali dobro, šta sad? I druga stvar koju želim da promenim, rekao sam da želim da stavljam brojku i da repetiram svaki put kada ne ispunim. To želim da promenim u vidu da ne radim da repetiram brojku, pošto sam shvatio da je zapravo teže nego što sam mislio da se ispoštuje sve iz rasporeda. Postoji šansa da si došao u situaciju sličnu, da imaš nešto što radiš svakog dana i dokle god ti održavaš tu dnevnu rutinu full svakog dana bez problema nastaviš. Ali ukoliko jednog dana nisi u mogućnosti da završiš to ili zaboraviš zato što si imao ili imala druge neke obaveze, taj sad strik ti se vrati na nulu. Mnogo ti je teže da ponovo kreneš. Zato ne želim da si otežam na taj način, da vraćam na nulu, već ću samo da dodajem i
samim tim kao da skupljam kolekciju. I na sve to sam dodao kalendar koji mi je upravo pao bio. Boja se baš ne slaže, ali ovo je jedini besplatni koji sam našao u kući, pa sam ga zalepio, međutim izgleda da se ne drži najbolje. Keva mi je rekla da kalendare koriste samo babe, ali meni deluje veoma praktično da ne gledam na telefon ili u kompjuteru kalendar, već da imam vizualno ovde ispred sebe sve šta mi treba i da vizualno štikliram dane i to sve, zato što na kompjuteru i na telefonu ti ne moraš da gledaš u kalendar. A ako ti je kalendar na zidu, malo si primoran da ga gledaš. To je teorija, to je logika kojom se vodim. I onda ću upisati sve kojih dana šta imam, tako da se ne zajebem. Tada! Pa s obzirom da je otpočela nova nedelja, nadam se da ću nastaviti dobrim tempom i kako bih dodatno imao odgovornost, ti ćeš mi biti partner za odgovornost. Imam zadatak da kroz određeni period, kroz svoje vlogomentarce, s vremena na vreme pokažem koja mi je brojka, odnosno da se pohvalim, nadam se. Moram praktično nastavim to da radim, zato što ukoliko ne uradim, onda ću ispati pička koja je napravila video o rešenju koje nije ispalo rešenje. A to nisam ja. Iskoristit ću svoj ego kako bi poboljšao svoju rutinicu. Mislim da je to pametno. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da sam ti pomogao. Ukoliko imaš neko drugačije, bolje rešenje koje je tebi pomoglo, slobodno napiši u komentarima, volio bih da čujem. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao! Pa, udostojio sam se da sredim radni stok koliko god je to moguće u ovom trenutku. Tako da.